se u glavi kad vidim kako vrcka. Kad mi se šiva ona to izvadi iz brus. Odvedem je u džakuzi da se malo vrčka. Drugaricu se snila za Instagram do džuska. Na slikama stalno tuđi ust. I kad nije naš minkana lepa je ko lutra. I kad je u batinkama izgleda bruko da sam gorio. Za nju sam se borio i za nju sam govorio. Da se je pretvorio ne bi je ovako stvorio. A ona mene vrti kao da sam volio. Skrla ideš nići kako ti otvorio. Svita kući je gorio. Hvala stvarno grmi. Ona je šampion Golden State Warrior. A ona samo svi, a ja pucam. A ona samo. A ona samo. A te kao